Božić naravno ne može da se zamisli bez pečenice, a Badnji dan u porodicama Jakovljević i Velimirović ne može da se zamisli bez ove slike. Oni punih 20 godina prase za Božić peku sami. Pripreme počinju rano izjutra, čim svane domaćini lože vatru i pripremaju ražanj, a nakon toga potreban je samo dobrovoljac, koji će imati dovoljno strpljenja da pažljivo okreće prase. Oni iskusniji već znaju kada je dobro pečeno. Najsigurnije je kad se izvadi prednji iz donje vilice zub. Rukom uhvati se prstima i povuče se i on izađe, znači tad je pečeno sigurno. Ipak da bi kožica bila hrskava, a prase ukusnije, služe se posebnim trikovima. Zagrevamo pivo i masti i onda ga premazujemo. Znači, ali to je u onom prvom da ne bi ona jarina da ga ne bi uhvatila kožicu. Jer ono kad uhvati preko kože, onda unutra mnogo teže da se peče. Znači, ne može da se ispeče baš do kraja. A onda kada je sve pri kraju, tu je i inspekcija da proveri da li je sve pod kontrolom. Što su to izgorili tako? Ej, brate, pa kako sad? Pa vidiš ovo koliko je pečenije od onog tamo. Pa nije to vama pečenije, on više soli imao, ja sam više solio tako. Ovakve kritike lakše se podnose kada se zaliju vrućom rakijom i kuvanim vinom. Kuvamo vino, prvo smo kuvanu rakiju pravili ujutru, na početku sad smo malo mezili, pravili smo ribu pošto se danas posti. Jedemo ribu i ove posne pite što su pravile supruge i pijemo kuvano vino. A kada oni stariji preteraju sa kuvanim vinom i rakijom, tu su oni mlađi da ih zamene. Najmlađi pomoćnik je najvažniji ovde. On najbolje vrti. Iako je ovako ispečeno prase za Božić najukusnije, malo je onih domaćinstava koji pečenicu peku u sopstvenoj režiji. Zato radnici u preduzeću Dragan Marković imaju pune ruke posla, jer je u pečenjaru stigao rekordni broj pečenica. Za Božić prošle godine imam tačnu evidenciju 256 prasiju. A ove, ako me evidencija ne vara, još nije sabrana, ali mislim da je 292. Milan u pečenjari radi 3 decenije. S obzirom na ovakvo iskustvo, ima svoje metode kojima utvrđuje da li je prase dobro pečeno. Po meni je najbolje ovo kad glava odvaja se od tela. Kad im kožica hrskava, to je najbolje. Ovi moji neiskusniji, oni zaseku nožem, ja ne volim da ga sečem još više. I mada se Milan trudi da pečenica izgleda lepo kada izađe iz furune, mušterije ne prave pitanje. Najbitnije im je da je prase dobro pečeno.